Dobrodošli u Prelistavanje, Jasmina Jončić i već najavljen je Aleksandar Diklić, autor kultnog serijala Beograd večiti grad i autor Sto senki nad Beogradom. Dobrodošao. Da, bolje vas našao i pozdrav svim našim gledacima. Da. Evo, počinje polako dnevna toplota da nas sve zajedno pa evo da ih uvedemo, naše sugrađane. Da, je li teško pisati na ovu vrućinu? Ne, naprotiv. Naprotiv... Čekamo 42, kažu. 42, to je manje od 43, sve je u redu. Ja volim da Beograđanima uvek dajem doze optimizma. Bilo je gore, a bilo je vremena kad su bile više temperature, ali je drugačije mereno. Tako da, izvinite na ovome, ispade ovaj cinični, tipično beogradski podsmeh. Zaista, nije to tako loše, u stvari takvom klimatskom podnevlju pripadamo, a vreme je idealno, kad ste pomenuli temperaturu i rad, da svi zajedno uradimo nešto za sebe. Svako bar ima 5 stvari koje danas može da uradi, koje nekako ostavio u zapećku, tako da posvetiti se sebe, koliko ćemo vidjeti i novine su nam omogućile da se ne bojimo nekim mnogo visokim i velikim temama već. Ali većina novina, odnosno sve naslovne strane imaju deo koji se tiče temperature, tropskih vrelina. Da, vidim zapravo da smo 2012. da je bio rekord, da smo tada imali 52 tropske noći. Da. Jer kažu, ajde preko dana nekako preživimo, ali kao ako i noću krene vrućina, onda postajemo nenaspavani, samim tim nervozni, razdražljivi. Koncentrisani. Pa čuo sam medicinsko objašnjenje za to. Međutim, mislim da je to jedan jako dobar izgovor za ono što se nama inače dešava. Dakle, višak nervoze, višak netolerancije, višak nerazumevanja stvari koje nam se dešavaju. Ja ću u inat da budem dobro. Da, pa upravo to, Vlado, to je pravi lek za naše. Da, ali evo, paklena leta do 2021. Ovo tako, a? To kaže Nedeljko Todorović. Ja mislim da sve može da se promeni brzo, pa čak i... Mislim da je, opet kažem, vrlo dobro to što ovi dani nam omogućavaju da se posvetimo samim sebi. Pod klimom ili bez klime? Pod, umereno. Umereno. E da, to je isto jako bitno da se... Zato što kad ste pomenuli pisanje, samo sam trebala da dodam, jel pišete pod klimom ili pod promajom, ako ima, ili uveče. Radi je pod promajom, da. Ali ako nema promaje... Pa onda napravim, promaja je bitno da bude ili u glavi, ili u duši, ili negde mora da provejava, da bi čovjek uopšte imao. Zaista je tako, da. A s tim što naučio sam jednu, mislim, možda je to za mnoge ljude poznato, ali nemojte smanjivati klimu 10 stepeni ispod spoljne. Dovoljno je par stepeni, pa da, kažu 8 maksimum od ove spoljne i to je dovoljno, recimo noću. Dovoljno je par stepeni samo niže od ovih... Mislim da je mnogo više. Mislim da svako želi da maksimalno rasporedi. Šta je sad nezgodno ovih dana? Ideš gradom, 40, na asfaltu je vjerojatno 57. I onda uđeš u neku prodavnicu gde su kao spustili klimu na... 18-20 stepeni, tako nešto. E, to je stvarno pogibeljno. Prošle godine ili pretprošle sam imao priliku da vidim tragični događaj. Nećemo o njemu, ali zaista treba da... Apelujemo na sve, nemojte baš na 19. Klima uređaj ne mora se potroši za jedno leto. On je tu da rashladi, a ne da nas zaledi. A da ne pričamo o računu za struju. Oh, to tek. To tek ne. Još nije stigao račun. Sve se užarilo. Ja još uvek imam onaj januarski, ne znam što sad radim s njima. Da. Danas da ga platim. Ne, morat ću, pošto nevjerovatno je. Sad kad krene knjiga ovdje se prodaje. Da, zato i molim. Zapravo pretvorite se ovo književno jutro. Da, da, da. Nije loš. Da li ćemo počnemo od ekspresa? Tako je. I Vlado. Da, evo. Ovo nije slučajno, mislim, nije namerno. Ne, nije namerno. Šta je? Ekspres je časopis sa kojim ja, zaista, evo, ovo je prvo iskustvo. Davno je dat, mislim, davno, relativno davno je dat taj intervju. I evo, ispostavilo se na dan prelistavanja, tako da neko bi rekao i Bog je u igri, a u stvari je interesantna okolnost da to prelistavamo novine i da vidimo tu meni poznatu njušku koju moram da gledam svaki dan. Gledalac je vidio čemu se radi, shvataju. Šta su te pitali, šta si odgovarao? Moj Beograd je dobar grad. Pa ja, da, uvek imam priliku da kažem da sam jedan od srećnika koji donose optimističke vesti, jer posle ovoliko kopanja
o istoriji, meni je jasno da ne može, da su najgore stvari ovde već desile i da, im je, da nam je istorijsko znanje iz tog razloga, između ostalog iz tog razloga neophodno, iz prostog razloga što lakše nam je kad shvatimo da se nešto već dešavalo i tako dalje. Da. Također ste najavili u Ekspresu, a možete i kod nas, serijal od septembra, ne znam tako kog, i premijerno će to biti i kod nas na našoj televiziji. Jes, to je sa velikom radošću, jedna velika i teška tema je ponovno osvojena, beogradska. 12 epizoda o Rajhu, Rajhu u Beogradu je dakle, naziv serijala. Imaćemo 12 polusatnih epizoda. I evo, 12. je u snimanju, odnosno 11. u montaži. Dakle, rokova se držimo i negde u septembru, mislim polovinom septembra, premijerno na Studiju B, konačno, ja kažem, konačno kod kuće i Studiju B, konačno počinjemo jedan projekat, odnosno završavamo jedan projekat zajedno. I mislim da je to pravo mesto i da je prava tema. Da otkrijemo. Da otkrijemo, da, gledocima, koliko ste snimali i na kojim lokacijama konkretno to obuhvata? Pa, to je dokumentarni, dakle, dokumentarno nije igrani. U stvari jeste igrani ukoliko kažemo da je naš četvorica koji smo se pojavljivali ispred kamera, koliko mi zapravo se dajemo tu notu igranog. Na serijalu je radio gospodin Jovan Mirković, nekadašnji kustos muzeja u Jasenovcu, odnosno muzeja genocida u Beogradu, divni, fantastični naš sugrađanin gospodin Aleksej Timofejev, istoričar, Boža Nikolić, veliki Boža Nikolić, dokumentarista, kog svi znamo po grandioznim delima, moja malenkost i teto, sva četvorica uz Žareta Obračevića, koji je naravno dao svoj glas. U tom smislu smo prišli temi sa 4 različite pozicije i tema je zaista neverovatna, to je opet naše malo poznavanje istorije Rajha, istorije Beograda u Rajhu, jer, da kažem, evo, u jednoj rečenici koja, evo, vidim, je navedena, to je izvedena iz intervjua, sva tri Rajha su u direktnoj vezi sa rekama prolivene krvi u mom Beogradu. To je, nažalost, tačno. Mi malo znamo da su tri Rajha postojala, i, odnosno, kad kažemo Rajh, uglavnom mislimo na Brkatog ovog slikara, austrijskog lošeg slikara, i sva sreća lošeg vojskovođe. Slikara pokušaju. Pa da vam kažem da je ostavio onog Brauhića da vodi bitku za Moskvu, pitanje šta bi bilo danas, šta bi bilo kad bi bilo. Da. Ali ove, činjenica da su u Beogradu, odnosno u Moskvi, interesantnim pojavama u Trećem Rajhu, kao što je Užička republika, recimo, za koje mi ne znamo koliki je talas oduševljenja pružila našoj ruskoj braći u najtežim trenucima, tako da su tamo snimani filmovi u Užičkoj republici, mi to također ne znamo. A sad smo celu temu okrenuli naopako, ali nije, kad je Beograd u pitanju, to je sasvim okej. Tako da hoću da kažem, upoznat ćemo ne samo Treći Rajh, nego i istoriju Drugog Rajha i Prvog. Dakle, idemo od Karla Velikog, od Franaka koji su također osvojili Beograd, odnosno Male Vilu, Zemunu i osnovali. Tako da idemo duboko u istoriju, po jedno parče od nekih 1200-1300 godina. Valjda će nas pustiti na miru u nekom trenutku. Pa, mislim da hoće. Eto. To je praktično tu najteže. Možda istraživanje samo po sebi nije toliko teško koliko je možda teško ilustrovati sve to, odnosno, kako mi kažemo, pokriti slika kad je slika u pitanju. Pa možda je to zaista je teško i hvala na razumevanju, tu sam već nagovestio da malo ko zna koliko je teško zaista ilustrovati nešto što je tako davno i tako krvavo. Međutim, još jedna stvar je vrlo teška, da se ne želimo ovako rano ujutro, ali kad je Beograd u pitanju, teško je naći dovoljan broj epiteta i prideva za ono sve ono što mu se dešavalo. I kad kažete rat, razaranje, uništenje, tako dalje, prođe par redova, vi morate ponovo da na istu stvar nazovete nekim drugim imenom, i to je ono što je zapravo teško. I to je ono što namiče suze, odnosno to je ono što bi trebalo da namakne osmeh u današnjim danima na ove ulice. I uvek volim i uživam da posmatram Beograd sa, evo, baš ove tačke. Vidite koliko je tu nesklada i koliko je tu užasa. I samo jednog razloga, a to je, pogledajte, ovo je recimo NIS, pa onda je ovoga ovde
jedan prekid. Dakle, ko zna, možemo sad zapravo da vidimo gde su koje bombe padale, čije bombe. Mnogo je bilo razaranja, a mi nismo imali vremena da se urbanistički normalno vraćamo u neku harmoničnu sredinu i zato je ovo ovako. Jasno, dobro, ovo ne bi ni komentarisao ovakve pojave. Dobro, mora nešto i novo valjda da se napravi. Ali ovo novo je, to je ono što me, hvala zaista na pitanju, zapanjuju me nove stvari, sada ne pokazujem direktno da me neko ne bi tužio, ali zapanjuju ruznoće novih zgrada u Beogradu. E, to je ono što čak me i ljuti. Dakle, u redu je, kapital traži svoje oplođenje i sve u redu, investitori žure i tako dalje. Oni tebi odgovorili kao stvar ukusa, ali... Ali ne može da bude stvar ukusa kad je centralno jezgro Beograda u pitanju, evo ti 10 tipova, projekti to bude ukus. Da. To bi ja tako. Imamo mnogo, čak ne znam da ste videli, sad imamo neke ovalne krovove. Novina. Sad moderno, verovatno. Moderno u svetu, mislim, u Evropi, verovatno. Manji grijes. Znate šta, na Vračaru, na kojem ima toliko lepih starih vila, zgrada, među njima se sada, eto, uvališe nekako te nove, ružne, zaista, zgrade. To je možda najveća tragedija kad je u pitanju urbanizam, ali što je spolja, to je iznutra. Beograd ima baš takvu dušu. To su rekli i Julia Roberts i Demi Moore i ko je sad još bio? Ray Fiennes, čini mi se, da je isto u Beogradu. Jesi sreo nekog od njihovog dana? Jesam, sretao sam ne njih, nego naravno, ali jesam njihove kolege. Kad bi se krenuli da pobrojavamo ko je sve od slavnih bio u Beogradu, počeši od Rudolfa, naslednika trona Austro-Ugarske, koji ovdje dolazi inkognito, vidim da je skoro jedan čitalac opomenuo kao otkud to da je Rudolf bio, jeste, tačno je da je Rudolf zaista dolazio inkognito u Beogradu, verovali ne po ubesane noći i Terevenke. On je pod misterijaznim okolnostima i izgubio život u dvorcu Meierling, ali na stranu njega ovdje su bili i astronauti, ovdje su bili Harvey Keitel i De Niro u čuvenim besankama, Terevenkama. Ovdje su u modernija vremena bili od ovih bendova i koji su svirali i oni koji nisu. Dakle, Beograd je prvi grad orijenta gledajući sa zapada i posljednji grad ili prvi grad Evrope gledajući sa istoka. Tako da ovdje naravno imamo tu čudnu mešavinu koja je magnetična i ne treba da nas čudi što se ovoliki ljudi znani i neznani interesuju za Beograd. A mnogo je veći, opet kažem, broj ovih koji su inkognito dolazili. I to je lepo znati jer Beograd je na mapi 100 najvažnijih gradova sveta. To možete vidjeti u stranim publikacijama. To nije moja izmišljotina ili naša puka želja nas Beograđana. Zato smo sreći što živimo ovdje. Mi jesmo. Sreći duško radi. Ali mislim da smo nedovoljno možda informisani gde živimo. To je ono što neretko možda bolje znaju, nažalost, ovi koji dolaze nego mi koji ovdje ostajemo. I to je ono na čemu bi trebali svi zajedno da radimo i nadam se i da radimo uz veliku pomoć Studija B i svih vas koji to radite decenijama. Upravo, često kroz program. Da, mislim da smo mnogo puta pričali o tome, da kao kad odemo negde, ne znam, u neko inostranstvo, onda ne znam, hrlimo te da vidimo ovo, te da vidimo ono, a čini se i da malo toga znamo o svom gradu. Zato ti hvala na ovim knjigama. Ja bih zamolio da... Uspevamo da nešto saznamo, spoznamo i da onda krenemo i sami da malo istražimo. Jer uvijek kao nekako mislimo, a dobro, imamo vremena, kao to ćemo obići. A to je tu, mi ćemo, da, sledećeg vikenda i tako. Ja volim sve one stvari koje možemo da uzmemo u svoje ruke. Prema tome, evo recimo, mi svi znamo za ne baš popularni deo grada Karaburma, jel? Ali mislim da bi čak ljudi odavde mogli nešto smisle da nađu nekog svog Diklića i da, recimo, iznesu na videlo svima nama da su Kelti, Skordisci, dakle, zvanični osnivači Beograda, upravo to učinili na prostoru Karaburma. Vi na Karaburmi danas, ako se ne varam, nemate ni jedno jedino parče koje je podsjećeno na keltsku prošlost našeg grada, a ako vam kažem turizam i keltska religija, odnosno kultura Kelta, to stavite slobodno znak jednakosti između. Čitava Evropa počiva na keltskim vrednostima, na keltskoj zaostavštini i mi, Beograđani koji smo ponosni na Singidunum i na nekadašnje Skordiske, pogotovo naši ljudi sa Karaburme, veze s mozgom nemaju, mislim, izvinite na uredi, ali bar nisu to baštine, to ni u kakvoj... Nema ni kafana koja se zove
Skordijski ili Ako i znaju, barem to nisu pokazali. Da. Dobre, evo ideje. Bilo bi interesantno da svaki deo Beograda iznese nešto svoje. Da. U tom smislu govorimo. Ne da se očekuje da opet država ili opet neki debeli investitor dođe i da reši probleme tako što će tu napraviti viktorijanski dvorac. Shvatate što hoću da kažem. Otud i neokus u nerazumevanju. Nego dajte da vidimo da svako uredi okolinu i svoje dvorište i mislim da ćemo imati mnogo značajniju i lepšu ponudu turističku, što nam je svima obsesija. Deluj lokalno, misli globalno. Da, ali još jedna stvar. Ja mislim da mi i dalje nemamo dovoljno stvari. Ali izbacujemo se ove poslovice, pouke. Ja se sveći toga, to je staro. Mnogo. Ne, ponovno palo na pamet. Dobre. Misli lokalno, deluj globalno. Deluj globalno. Kako je to sad? To je deviza koja je okej skroz. Svi imamo Facebook naloge, tako da to i radimo. Ne, mi preuređujemo sve te poslovice, pouke. Aha, dodajemo ih. Ubacujemo ih u ovo moderno vremena. Vaše mišljenje u vezi s ovim našim beogradskim morem, mislim na Adu, ali mislim i na Lid. Da. Jel, to, jel vidite, posećujete, imate li vremena za tako nešto? Mm. Dobro, i bazeni, naravno, ali ja idem prvenstveno ove plaže što se tiče prirode i... Ja sam pasionirani ljubitelj beogradskih reka, pre svega Dunava. Ja se Savđijama, naravno, izvinjavam, ali moram vam reći, malo Beograđana zna i ovo. Mi imamo 200 km, kad se sve sabere, plaža, a malo severno, ako se uputimo čamcima, dovoljno je 15-20 minuta, naletit ćemo na besprekorno bele, peščane dine, u sred hladnog Dunava, samo još jedna evo, kao otak moram da uvek brinem. Dunav je jako moćna reka i ne treba se prepuštati. Ima jako snažan tok i nos s sobom, tako da treba biti mnogo obazrivi nego na moru. Ali je činjenica da mi imamo takve horizonte na 10, 15, 20 minuta, zavisi od brzine čamca. Krenite severom na levu i desnu stranu, naravno pokupite đubre za sobom kad krenete odande, ali zaista neverovatne prema Slankamenu. Ne morate ni do Slankamena čak. Da. Treba, evo, napravit ćemo jedan jutarnji program ili uključenje. Da, to sam možda kažem, idemo u čamac, idemo u čamac. Idemo, nas dvoje ćemo da se javimo kao Robinzon. A šta, ja u studiju da budu? Ne, vladiš. Neću. Ne, s druge Ade. A, možda. Ja imamo 65, ja stvarno se izvinjam, malo temperatura, naravno, čini da se okliznu neke. Dobro, dobro. Neki podatak, mislim da imamo 65 Ada koje su ono stalne. Znači 65 ostrava imamo u okolini Beograda, Crna Gora u koju mnogi hrle, ja ne. Više volim zemlje koje imaju vodu, pitku. Tako da, recimo, 65 ostrava imamo oko Beograda, sasvim dovoljno za jedan divan odmor, a ne treba mnogo para. Tako da, eto, odgovor na pitanje je da. Idemo u čamac. Beograd, života. Iduće nedelje, evo, možemo da se javimo. A možemo čak i da radimo i večernji program sa neke od tih, ako imamo osjetljive ove kamere, da ne bi palili. Ali imaćemo vatice. Odlično. Svašta smo pametno i korisno čuli. Tako je uvek kada je Aleksandar Diklić sa nama u studiju. Hvala još jednom. Hvala vama i uživajte bez obzira na temperaturu. Hvala, hoćemo.